Dobro jutro, dobar dan, dobro veče, zavisno od doba dana kada budete gledali ovu emisiju na YouTube-u. Moj današnji gost je Vukša Dragović, lider neutralnih na X-u ili u narodu poznatijem kao Twitter. Je li tebi X ili Twitter? Meni je Twitter. I zauvek će tako da nam ostane. Može da. Musk da priča šta god hoće. Tako je, Twitter je Twitter. Negde složit ćemo se da je Twitter u stvari postao mesto gde se jedna, druga i treća strana okupe da se međusobno pljuju, blokiraju i posle toga hvale ko je koga blokirao. Kako se neutralni u tom ratu između dve vatre snalaze? Mi smo napadani s jedne i s druge strane. I ko to voli, to je jako zanimljiv položaj. Jer obe strane pokušavaju da te svrstaju na onu suprotnu. I to je nešto na što moraš da računaš. Ali taj sam naziv neutralnih, to je malo nametnuto. Ja bih više rekao da smo razočarani. I možda sam ja jedan od, ajde da kažemo, najglasnijih ljudi koji otvoreno to kaže da smo razočarani celom ovom pričom, jer dugo smo proveli pokušavajući da neke stvari ispravimo, da dovedemo na pravi put i tako dalje. I zbog toga smo se najviše borili protiv opozicije. Zato što to nije bilo ono što smo mi zahtevali i očekivali od nekoga ko pretenduje da preuzme rukovođenje država. I onda kada su došli, ajde da kažem, da ih nazovemo studenti, velika su bila očekivanja. Velika, ogromna očekivanja i svi smo se dali u početku oko njih. Ne oko toga da mi sada očekujemo da će deca voditi uspešnu državu, nego da na krilima te pobune mi profilišemo neke nove ljude koji su neiskvareni, koji su neukaljani i koji imaju iskustva u takvim stvarima, da jednostavno formiramo taj neki novi pokret koji bi zapravo smenio vlast i uredio državu onako kako se zahteva već godinama upravo na tom X-u ili Twitteru. Možemo mi da onda da kažemo da je opozicija nestala ili se još batrga? Opozicija je pokojna. Tu nema šta. Oni odbijaju to da priznaju, ali po mom mišljenju oni ne postoji. Ako ima neka dobra stvar koja će se desiti vezano za ove studente, jeste što će oni nestati sa političke scene. Oni će, ja verujem, većina njih ostati ispod cenzusa i to je nešto što smo svi priželjkivali kako bi se stvorilo mesto za neke nove ljude sa novim idejama. U stvari sa bilo kakvim idejama, jer one ideje nemaju. Sve što se priča svodi se na Vučić je loš, glasajte za nas, bit ćemo bolje majke mi. I onda kada pitaš zašto se vi zalažete, koji je program, koji je plan, gde treba da krenemo, gde treba da idemo, nema. Jednostavno, Evropska unija nema alternativu i to je to. I to je to. Oni ne pokušavaju da sebe predstave kao nekoga ko je dovoljno stručan da vodi državu, već kao nekoga ko će nam nametnuti staratelje iz Evropske unije, a onda će oni biti poslušni i sprovoditi sve što staratelj naredi da se uradi. Koliko god da je to suprotno našim nacionalnim i državnim interesima, njih to ne interesuje. Bitno je šta je Evropska unija rekla i to je to. I nažalost, obrise toga mi vidimo i kod vlasti. I ona se slično ponaša u mnogim situacijama. I to je nešto što se najviše i zamera vlastima, barem od nas, ajde da kažemo, neutralnih. Jeste taj kmetovski položaj koji jednostavno, po mom mišljenju, je neprihvatljiv. Čak i da si članica Evropske unije, a mi vidimo da ima članica Evropske unije koji se mnogo bolje drže nego mi. Koji nismo članica Evropske unije, pitanje da ćemo ikada to postati. Da li mislite da opozicija, vidimo da se oni truže da se nekako ubace na blokadersku listu i da budu zajedno i negde ih Evropska unija i tera da svi zajedno, jedan front protiv vlasti. Da li mislite da je to realno da će da se desi? Ne. Mislim da ne. Mislim da tu puno zle krvi proliveno i da ne postoji mogućnost da se oni dogovore. Jer isti ti ljudi koji su vodili opoziciju, iz senki, možemo tako reći, sada vode ovaj studentski pokret. I to je nešto što meni najviše smeta. Mi smo se zapravo borili protiv opozicije ne zbog njih samih, nego upravo tih ljudi iz senke koje odlučuju šta će se reći, kako će se reći. Oni su prosto lutke na koncu koje ponavljaju ono što treba da kažu.
I sada vidimo da ta ista grupacija ovde kosi vodu nosi i odlučuje o svemu. I sve ono što smo mi predlagali, tražili u samom početku od upravo tih studenta, vidimo da se ništa nije primenilo. Već da imamo te neke obrise ponašanja koje je opozicija primenjivala dok su vodili ajde da kažemo, tu borbu protiv režima. Sad, u čitavoj ovoj priči, da li mi uopšte smemo da budemo neutralni? I ko vas u toj priči najviše napada? Pa najviše napada dolazi, hajde da kažemo, od botova opozicije koji su prešli na stranu studenta. To je nešto što oni najviše zameraju, jer ja im se otvoreno rugam. Ja im se rugam njihovim neuspesima iz prostog razloga što sam im ja rekao gde će pasti. Mi smo pravili te neke radne grupe koje, koliko vidim, niko nije slušao. I tamo negde u aprilu mesecu predviđali u kom smeru sve ovo može da ide ako se nastavi na ovaj način. I bili poprilično precizni. I što se tiče formiranja te neke studentske liste ili studentskog pokreta, to je nešto što smo mi zahtevali od prvog dana. I to je trebalo da bude urađeno, već 15. marta je trebalo sve da bude gotovo. Kada su oni išli onim marševima kroz Srbiju i tako dalje, svaki put kada bi došli u neko mesto, oni su morali da formiraju odbor. Nije jedno ime nije popisano. Ni jedno jedino. Nego se sve svodilo na to da se izazove nekakva nestabilnost u državi i da se pripremi ta nestabilnost za 15. gde su svi očekivali da će nešto da se desi. Ali zapravo, i to smo im rekli, oni nisu imali plan čak ni za 15. To je ta mantra opozicije koja kaže da kada se stvori 300-400 hiljada ljudi na ulici, vlast pada. Jer oni nikada to nisu uspeli i mislili su da je to dovoljno. I koliko god da sam ja puta pitao, objasnite mi na koji način vlast pada. Dođe nas 300-400 hiljada, bilo gde, ispred Skupštine ili na livadu, kako god, i kažemo, evo mi smo... Klecaju je koleni i ona padne. Tako je, evo mi smo došli i šta ćemo sad? Njima je protest postao cilj, a ne sredstvo. I to je nešto što smo upozoravali da ne sme da se desi, da je protest način na koji ostvaruješ cilj. Međutim, od početka se jasno videlo da se sve svodi na tu nekakvu destabilizaciju države, a ne na kreiranje ozbiljnog pokreta koji će stvarno, ajde da kažemo, ugroziti ovu vlast institucionalno i da će biti spreman da preuzme rukovođenje državom. Nikada se nisu gradili kadrovi, što je prošlo 1 milion nekakvih ljudi kroz te proteste. 1 milion! Ne možeš reći da tu nisu mogli da proberu 2000. Koliko ti treba u početku da preuzmeš rukovođenje državom. Oni se sada bore oko 250 ljudi koji će staviti na listu. Oni nemaju nikog, oni nemaju ni jedan odbor. Ne, jednostavno sve se svodilo na to, hajde da blokiramo, hajde da razbijemo, hajde da ne znam ni ja šta uradimo. Ja se 10 godina borim protiv ove vlasti. A ja neću da razbijam državu da bi se borio protiv ove vlasti. To nije normalno. Da, to je jedno autodestruktivno, nije samo destruktivno, to je autodestruktivno ponašanje. Tako je, mi razbijamo svoju državu. Ja ne vidim zašto bi ja to radio. Ja želim da država bude u što boljem stanju kada ja preuzmem rukovođenje. Zašto bih uništavao svoju državu? Zašto bih uništavao ekonomiju svoje države? Ove blokade su dovele do toga da mi izgubimo milijarde eura. Zbog čega? Koji je cilj bio svega toga? Na koji način si ti doprineo da se u ovoj državi nešto promeni? Mi smo imali zahteve koji se nisu ispunili, ali nisu mogli da se ispune, tako su napisani, da ne možeš da ih ispuniš, jer ako ti tražiš da odgovorni za pad nastrešnice završu u zatvoru, to podrazumeva sudski proces od 15 godina. Jer tu je bilo 1000 nekakvih podizvođača dok se utvrdi odgovornost, ko je radio, šta je radio i tako dalje. Jednostavno, nemoguće je to ispuniti. Oni su napravili zahteve na taj način da ih vlast ne može ispuniti. Ovi su ispunjavali ono što su mogli, ovo je traljavo napisano, oni su traljavo ispunjavali. Na kraju smo došli do toga da vlast misli da ih ispunila, oni misle da nisu i hajde onda da lomimo. I to je za mene neprihvatljivo. Prosto neprihvatljivo. Da, a srpski neprijatelji sa strane gledaju i raduju se, Tako je. zato što se uništava država, a ne vlast. Tako je.
I to je stvari glavni problem. Ali negde primećujem da mi konstantno šaljemo poruke blokaderima gde greše i kako da budu bolji, a oni kažu nemate vi pojma, nećemo da vas slušamo. Ne. Ja im šaljem poruke gde greši, kako da budu bolji, oni mi kažu ti si SNS. Čak ne kažu ni to nije dobro zbog toga i toga, ili to nije tačno, ili lupaš gluposti, ne treba da se uradi na taj način, treba na ovaj ili na onaj način. Ja sam godinu dana slao te poruke šta bi trebalo uraditi. Naravno, ja im se rugam. Ja im se rugam iz prostog razloga zato što nisu poslušali ono što smo mi rekli u startu, nego su radili na svoje ruke. Ja sam rekao, okej, ako nećete onako kako sam ja rekao, hajde da vidimo kako ste vi to zamislili. I onda im se jednostavno rugam. Ali sve što sam im rekao jeste iz najbolje namere da budu bolji. Ja i kad kritikujem vlast, ja to radim iz najbolje namere da oni budu bolji. Najviše me nervira iz opozicije ta neka priča ne valja ovo, a onda kad ih pitaš šta bi trebalo uraditi, oni kažu, kad mi dođemo na vlast, onda ćete vi da vidite šta treba. Nećemo mi sad da vam kažem. Ne odaju tajne. Ne odaju tajne. U interesu svih nas jeste da ova vlast bude što bolja. Iz prostog razloga, kad preuzmemo tu vlast, da nam država što bude bolje, da možemo da upravljamo time. Ali oni kao da se trude da unište državu, da bi narod bio razočaran ekonomskim stanjem i da na taj način ruše vlast. Za mene je to neprihvatljivo. Uništavamo sami sebe. I taj način političke borbe ne bi smeo da se odvija. Ljudi zaboravljaju da za bavljanje politikom je potreban novac. I sada, koliko je u stvari novca ušlo u ovaj blokaderski pokret, jer svaki protest košta, svako šetanje po Srbiji košta, i negde mi danas nemamo odgovor ko je sve to platio i koliko para je uložio i zašto. Pa možda je najbolje pitanje zašto. Znači, politika je skup sport i namenjena je bogatima. Sada, bogati ne žele da se bave politikom. Zato što da bi se neko obogatio, on mora dosta toga da uradi u svom životu, da nauči, da proširi svoje kontakte. I onda kada sve to posložiš, kada sve to ostvariš što si zacrtao, onda je prirodno da ti uđeš u politiku i kažeš, ok, sebi sam dovoljno napravio, sad ću malo da napravim državi. Radim besplatno, plata je 1000 eura, koliko? Znači, to je definitivno manje od onoga što oni zarađuju u privatnom sektoru. Ali onda dolaziš u situaciju da treba da uđeš u politiku i da ti jedni i drugi pljuju, izmišljaju o tebi gluposti, laži i tako dalje, da ugrožavaš svoju porodicu, svoj posao. Sve ono što si stekao kroz teške godine rada i truda, sigurno jedno 30-40 godina da bi ti mogao da postigneš to, za politiku samo, ja mislim, osnivanje, pokret i ta neka osnovna infrastruktura, to ne može se uraditi bez 150-200 hiljada eura. I to daješ, bacaš. Poklanjaš državi. Kažeš, evo, daću 200.000 eura kako bih mogao sebe da predstavim kao alternativu ove vlasti i ne garantuje mi niko ništa. To je jedna neisplativa investicija u koju bogati neće doći. Jer im ne treba. Sve što njima treba, oni će pozovu Žiku, Peru, Miku, Lazu i da završe. I onda ostaje na, hajde da kažemo, hrabrim amaterima koji se bave politikom u slobodno vreme dok završavaju neke svoje poslove koje imaju. I to je nemoguće. Nemoguće. I onda dolazimo do toga da u politiku investira neka strana država i sada sa kojim razlogom. Zašto bi meni neko sada dao 200, 300, 500 hiljada eura da počne se bavim politikom? Nema tih dobrotvora, besplatnog ručka nema. Oni očekuju nešto za uzvrat. I sad je najveći problem što te pare daju samo sa zapada. I zašto ti dobiješ 200-300 hiljada eura, 500? Šta treba da uradiš za te pare? Koji je njihov cilj? Da se bore za demokratiju i da baš njih briga za demokratiju u Srbiji. Tako da je to jedan začarani krug koji je jako teško razbiti. Svako ko želi da se bavi politikom, a nema, ne znam, tebi za ozbiljnu kampanju, mi smo pričali o 200-300 hiljada eura samo da napraviš pokret, tebi za ozbiljnu kampanju na republičkom nivou treba, bratu, 2-3 miliona eura. I sad zamisli ja tebi kažem, ajde da uložimo 3 miliona eura i možda dobijemo platu od 1000 eura na 4 godine. Pitaš ti normalan. To je potpuno neisplativo.
I onda dolazimo u to da moraš u jednu od ambasada da bi mogao da se baviš politikom i onda oni daju pare, ali prosto onda nema mišljenja. Onda zahtevaš da se Srbiji uvede staratelj, a da ćeš ti biti najbolji poslušnik koji će sprovoditi ono što je staratelj tražio od tebe. Ali koliko stvari tu postoji problem da neko ko je dobar kadar i radi za 3, 4, 5 hiljada evra, kaže, neću više da radim, odmah ja da budem ministar za 150.000. I kako ovde sad tu naći dobar kadar? Jer ja ne vidim da će ovi profesori koji se guraju na studentsku listu da daju otkaze da bi bili narodni poslanici. Za mnogo manje para. Pa sad je tu pitanje šta je mnogo manje para. Kako oni računaju da li će to biti manje ili više. Jer nije to samo profesorska plata. Ljudi misle da oni rade za platu i kao to je to. Tu imaš raznoraznih programa preko kojih oni isisavaju novac. I zato im i smeta ovo uvođenje kontrole finansija od strane države. Oni kukaju na to kao ranjeni. Zato što će sada država znati svaki dinar gde se potrošio. Da, i svi koji uđu u politiku moraju da kaže ovoliko para imamo u banci, ovoliko stanova imamo, ovoliko zarađujemo, ovoliko mi je plata svakog meseca. I mora sve da bude kristalno i dostupno javnosti. Pa ja ne znam da će se ikada to desiti. Čisto sumnjam. Da će se ikada to desiti, da mi imamo stvarno imovinsko stanje svih političara, to ne odgovara ni vlastima, ni opoziciji. Naročito ne opozicija. Pogledaj, ovo sada, ja sam baš prozivao, bilo je u Informeru, Majića vezano za njegovu imovinu. On tvrdi da je prijavio sve, ja odem na sajt, nema ničega. Ni njega, ni njegove porodice za koju on tvrdi da je to prijavio pre 15 godina ili 12 godina. Toga nema. Niko od njih ne prijavljuje stvarno stanje i to čisto sumnjam da će svojom voljom da oni nametnu da to tako mora. Sad da vratim kad smo već kod bogataša, to mi je asocijacija Musk koji je zbog bavljanja politikom izgubio jako puno para, ali njegov Twitter je postao stvari u Srbiji zamena za političku borbu, odlazak u manja mesta, od vrata do vrata. Negde ja vidim da političari to, napišem jedan tweet 2 na dan i to je moje bavljanje politikom i ja ću tako da osvojim vlast. Da li je to... Stvari, kako da definišemo Twitter u politici u Srbiji danas? Pa, to je sjajan alat za organizaciju, za ostvarivanje kontakata, za razmenu ideja, mišljenja i tako dalje, ali preko Twittera ne možeš da vršiš propagandu. Twitter ima jako malo korisnika za to i tu su ljudi koje isključivo interese politika. Vrlo malo mi imamo sadržaja na Twitteru koji nije politički, vrlo malo. Ali Twitter nije stvarno stanje. Nije ni blizu stvarnog stanja. Ja im stalno pišem, nije on Twitter Srbija. Jer ono što vidimo, vlast, na primjer, taj posao savršeno radi. I tu im moramo odati priznanje. Oni imaju ljude na terenu koji taj posao odrađuju besprekorno. Oni svaku porodicu obiđu, oni na svaka vrata pokucaju, oni imaju spiskove ljudi koji su u teškoj finansijskoj situaciji, oni njima pomažu tokom čitave godine. Znači, nije to dao Vučić kilo brašna za glas. Ne, oni čitave godine, svaki mesec dobiju nekakav paket, nekakvu pomoć od SNS-a i oni to jako cene. Zato što im niko drugi ne pomaže, niko drugi ne dolazi. Šta njega briga, šta je Vukša napisao na Twitteru kada ovaj dođe svaki mesec sa džakom brašna, šećera, ulja, koji njemu puno znači. I to SNS plaća iz svoje stranke od novca koji dobije od države. E sad, zašto to ne radi opozicija? Mi vidimo da se ta odela koje one nose znatno poboljšala od kad su oni ušli u Skupštinu. Vidimo da je sad tu po 1.000-2.000 eura za odela, pa se ta odela često menjaju, ne može svaki dan u istom modelu u Skupštinu, ali tako? Ali taj dobar deo novca koji oni dobijaju od države, to se meri u stotinama hiljada eura. Oni to ne koriste zarad širenja stranačke infrastrukture, novih kadrova, programa, ideja i tako dalje. Sve to moraš da platiš, niko to neće džabe da radi, ali tako? Ne. Oni to koriste zarad, ajde da kažemo, luksuznog života i onda dođu izbori, onda je 3, 4, 5%, jer ono što su uspeli da ostvare uticaj preko N1, Nove S i tih društvenih mreža, to ti je to. Sad, ali tu imam isto
ljudi kada razmišljaju dovoljno da plati na reklamu i odmah će to da se sve rasproda, pitanje je proizvod. Ako je proizvod loš, nijedna reklama ne može da pomogne, jer kad sad se sazna da je proizvod loš, tako i u politici, ako je politika loša, džabe i društvene mreže i N1 i sve živo kad to ne ide dalje. A sada kako definisati u Srbiji dobru politiku? Pa naš veći problem je u tome što proizvoda nema nego što je proizvod loš. Oni se ni za šta ne zalažu. Nema nikakvu ideju. Apsolutno nikakvu ideju. Oni čak ni ne razmatraju greške koje vlast pravi, pa kaže trebalo bi raditi na taj i taj način. Trebalo bi ovo promeniti na taj i taj način. Jedina politika je Vučić je loš, glasajte za nas, bit ćemo bolji, majke mi. I ono što se opozicija godinama starala jeste da se niko treći ne pojavi u politici. To je njima jako važno. Zato što oni računaju na to da će u jednom trenutku narodu Vučić dosaditi. Jer vlast da je najbolja na svetu, posle 13-14 godina dosadi. Narod bi nekoga drugog. I sada oni su se nadali tome da će svojom pljuvačinom i cenzurom u medijima, da kažem u tim opozicionim medijima, N1 i Nova S, tamo ne možeš da se pojaviš ako nisi njihov, oni su se nadali da će na taj način onemogućiti bilo kome novom da se pojavi u politici i da ugrozi njihovu poziciju u opoziciji. I to je dugo trajalo. To je trajalo dobrih 12 godina. I zato smo se mi borili protiv opozicije. Ja sam pokrenuo onu kampanju Smenit ćemo vlast kada smenimo opoziciju. Jer ta jalova opozicija, ja verujem da ga nikad ne bi ni smenila. Jer Vučić nije vladao na svojim vrlinama, nego na manama opozicije. Jer njih je bilo lako diskreditovati. Prvo, svi oni imaju puno putera na glavi, drugo, povezano sa stranim ambasadama i tako dalje. Jednostavno, nije morao ni mnogo da se trudi. Treće, bili su vlast. Tako je. I pokazali su šta su znali i šta su umeli, to prosto nije bilo dovoljno dobro. Tako da on nije imao velikih problema da to hendluje. Sada je malo drugačije. Mi smo uništavali opoziciju i onda mi smo ih uništili. Posle onog protesta u Beogradu, koji je bio fijasko, ljudi su stvarno digli ruke od njih. Ja sam vidio to po mojim tweetovima da ja dobijem po 2-3 hiljade lajkova kada kažem da je opozicija pokojna. Ljudi se slažu, čak i oni koji su podržavali opoziciju se slažu. I onda su se pojavili studenti, ajde tako da ih nazovemo studenti, sa pričom, evo mi smo ti novi, i ljudi su dali podršku, to me je podsjećalo na podršku Belog Preletačevića, toliko ste loši da ćemo sad pustiti decu da vode politiku, čisto da vam pokažemo kakvo mišljenje imamo o vama. Da su deca koja su juče spilila od, 19, 20, 21 godinu bolja od vas koji to radite čitav život. Ali ono što meni nerazumljivo kada vidim to matore ljude sa velikim životnim iskustvom, kaže, samo studenti. Šta studenti kažu? Studenti znaju najbolje. Oni su super. Sveti studenti. Šta se to desilo? Ja sam napisao jedan tweet, ja sam ubeđen da smo mi u nekakvom eksperimentu sociološkom gde nas ubeđuju da su deca pametnije od odraslih. I to je meni prosto neprihvatljivo. Baš sam bio na Space-u, pravili su studenti, dvoje, jedan dečak i devojčica. To su radili u privatnoj režiji, onako, ne znam ni iz kog razloga, verujem da nešto bauljaju, traže, pa pokušavaju da nađu svoje mesto. I porazgovarali smo. Ja sam onako stvarno dobronamerno, trudio se da ne bude maliciozan, i otvoreno sam ih pitao, recite mi, da li znate ko u vaše ime pravi studentsku listu? Ne znaju. Da li znate ko u vaše ime pravi program? Ne znaju. Oni ne znaju ni gde idu, ni ko ih vodi, ni za šta će se zalagati. Oni veruju da je to što su oni prošetali od grada do grada, što oni prave ove marševe, što ih ljudi dočekuju kako ih dočekuju, da je to dovoljno. I prosto nije, ali ja njih ne osuđujem što oni misle da je to dovoljno. Jer oni su se pobunili protiv vlasti. I svoj deo su odradili. Problem je što nije bilo starijih koji će to njihovo nezadovoljstvo i generalno narodno nezadovoljstvo pretočiti u politiku. I iz svega toga
napraviti neki program, profilisati neke ljude koji su se pojavljivali na tim protestima i tako dalje, ali toga nema. Ja sada kada vidim ko učestvuje u hajde da kažemo, toj studentskoj listi, kreiranju tog programa i tako dalje, to su autonomaši, to su neke nevladine organizacije i tako dalje. I jednostavno oni su tu mic po mic prišli njima momentalno, stekli neko njihovo poverenje i oni sada prosto rade šta god žele. Pa onda vidimo tamo, slušao sam Space baš njihov, svađaju se oko toga koliko ima studenta Zdenko Tomanovića, koliko ima studenta šta znači to koliko ima studenta? Koliko zapravo on ima dece koje manipuliše? Je li to stvar? Pa se sad svađamo oko toga koliko ja mogu dece da izmanipulišem, a koliko ti možeš dece da izmanipulišeš i onda će ta izmanipulisana deca glasati ovako ili onako da se ovaj nađe na listi ili da se ne nađe na listi i to je poražavajuće. Jer mi vidimo sada, tu su likovi poput Žike Pauka. On se nešto pita vezano za studentsku listu, da li će biti ovaj, da li će biti onaj, mislim, prosto poražavajuće. Vidimo da se sve ono protiv čega smo se borili, u stvari razlog zbog kojeg smo se borili protiv opozicije, da se sve to povampirilo. I da je sada sve to samo prešlo na te nekakve studente, ta deca ne shvataju da ih manipulišu, nego oni tapšu ih po ramenu, kaže tako je, borite se, vi ćete da srušite Vučića, vi ste ta nova nada i tako dalje. A onda pročitaš članak u onoj mašini, kaže, studentska lista se pravi u tajnosti pa i od samih studenta. I onda kaže, pa ko onda to pravi? Kako ti, koji si nosioc borbe, dozvoljavaš da neko u tvoje ime pravi listu i da ti ne znaš ko će biti na njoj, da ne znaš ko će da zastupa te neke tvoje ideje, stavove i tako dalje. Ali ne, i ta deca s kojim smo razgovarali na Space-u, oni kažu, sačekat će da izađe lista, pa će oni odlučiti da li će podržati ili ne. Zamislite koliko je to poražavajuće, da ti čekaš da neko nepoznat u tvoje ime napravi listu, a kad ti budeš video šta su oni napravili, onda ćeš ti odlučiti da li ćeš to podržati ili ne. Ali kad ti se alternativa pojavljuje, a koje ne znaš šta su i ne znaš gde su i u nekoj senci, kako imati poverenje u ti, da ono što oni govore sa nama će biti bolje, zaista jeste tako. Kad ne postoji to osnovno poverenje. Jer, izađeš i kažeš, ja taj, zastupam to i to, hoću to i to, pa vi sad padnite u nesvest ovde, baš me briga, ja to zavrem. Oni se kriju i čekaju i ono kaže, aha, kako će da reaguje, da li će to da se svidi onome kome se ja ulizujem. Mi smo generalno nepoverljiv narod. Jer više puta smo prevareni, tako da to je sasvim nešto što je normalno. I zbog toga i jeste pad u podršci prvenstveno protestima, pa onda i njihovom pokretu. Jer sada smo prešli na političku borbu. Ranije je to bilo na emotivnoj borbi. Poginuli su neki ljudi i oni su tražili pravdu za te ljude. To je nešto što je sasvim normalno. To je nešto što svako može da se složi sa tim. Ali to je nešto što ima ograničen rok trajanja. Tebi kada umre najrođeniji, posle godinu dana prosto nastaviš sa životom. A da ne pričam o tome da je umro neko kome ime ne znaš. Nažalost, ali prosto nastaviš sa svom životom. I ta priča više ne prolazi. Ta priča, njihova politika se zasniva na jahanju žrtava, što je jako tužno. I to je radila i opozicija svih ovih 12 godina. Oni su se sporadično pojavljivali kako se desi nekakva nesreća i nisu predlagali rešenje kako više do te nesreće da dođe. Nego kažu, evo, vidite ovde, ne znam, ovaj klinac tamo ubio 5-6 ljudi, Srbija protiv nasilja, glasite za nas da ne bude nasilja. Kako da ne bude nasilja? Niko ne pita. Ni to ni pričaju o tome. Kako da dođemo mi do toga? I sada... Rekli su ukinuti zadrugu i reality. Ok, i onda nisu ni čak insistirali na tome. Ja sam podržao, kažem, ok, ukinuti.
Ni nikakve koristi od toga nema, ukinute. Ali oni su odustali od te priče i krenuli na rušenje vlasti i to na kraju ukrali celo to ime i s tim izašli na izbore i prošli kako su prošli. Znači, i to je ono što smo im najviše zamerali i sada studenti nastavljaju sa tom pričom. Evo, videli smo protest sada u Valjevu. Pošto nema novih žrtava, mislili su da je nova žrtva ova devojčica nesretna što je umrla posle operacije krajnika i krenuli su sa time da napadaju iz svih oružja, tražili glavu onom doktoru i tako dalje. Odmah je tu smena Lončara, Vučić pada. I onda je u javnosti izašlo da je taj doktor koji je operisao nesretno dete zapravo blokader, on njih podržava čak imenom i prezimenom. I sada vidimo da oni kreću u pravdanje toga da eto možda i nije bila lekarska greška i tako dalje. I odmah su to precrtali, to ne može da se jaše, to je naš. Ajmo do Valjeva. Tamo su neka deca dobila batine od policije. Ajmo sad da se podsjetimo toga i da jašemo na njihovim batinama, jer nemamo ništa drugo. Hajde da zajašemo te njihove batine i da pričamo kako će doći pravda za sve i svašta i tako dalje, a uopšte ne uzimaju u obzir da ih je policija pustila 2 sata da rade šta hoće. Za tih 2 sata su zapalili prostoriju SNS-a, zapalili zgradu tužilaštva, slomili opštinu, demolirali kafić. I onda kad je policija došla da ih sklanja sa ulice, počeli su da se biju sa policijom. I onda pričaju o tome kako je policija brutalna i kako, eto, dobili su batine iz čista mira i ne znam ti nija šta. I glume žrtve. I mi stalno imamo tu politiku žrtve bez ideje, bez plana, bez programa, nego jednostavno hajde da na konto toga, na konto tih emocija, mi nekako dođemo do vlasti i to je možda moglo u nekom blitzkriegu. Da su oni tražili proteste, da su tražili izbore 15. ali da su bili spremni na njih, pa i dalje dok je ta emocija radila, da su tražili izbore, su dobili izbore, možda bi na taj način ostvarili nekakav rezultat i možda čak i srušili vlast. Ali tada kad sam ja govorio pravite stranku da se traže izbori do 15. oni su govorili ko traži izbore, taj izdajnik. Oni su mislili da mogu uličnim protestima da sruše ovu vlast. Kako god da sam ja govorio, to je nemoguće. Mislim, nemojte ljudi da se zamajavate. Vi očekujete, jedini način da protest sruši vlast jeste da dobar deo policije otkaže poslušnost i ode. I oni su imali u svojim redovima nekoliko kadrova koji su na to bili spremni. Međutim, to je već bilo zamenjeno tamo januar, februar, već je to bilo gotovo. Taj prozor se već zatvorio. Međutim, oni su mislili da će zbog broja ljudi da se nekako, ne znam, policija skloni ili nešto da se desi. To se nije desilo, onda su mislili da mogu na Vidovdan da se biju sa policijom, da nekako narod skoči na policiju i prebije policiju. To prosto ne ide. Policija je opremljena i obučena za to. Njihov posao je da razbijaju demonstracije. A ti tamo pokupiš hrabre amatere, ženu, decu, starce i kučiće dovode, bebe sa kolicima i ti onda očekuješ da će oni da pobede policiju i nekako da zauzmu institucije, ne znajući ni šta ćeš kad je zauzmeš. Evo 15. da su upali u Skupštini, da su je zauzeli, kažeš, ok, i šta ćete sad? Kako ćete sad? Pa isto koji na fakultetu, evo zauzmi, sve je tamo. Tako je. Ali ono što ja, kad opozicija izgubi izbore, posle toga imaju taj bolesni poriv da vređaju ljude što nisu glasali za njih, da su glupi idioti, da ne mogu da oni shvate njihovu veličinu, koliko su oni genijalni. Tako. Ali kad sam se spremao za emisiju, onda tražio sam to kako te pljuju na Twitteru i to je tek, vređanje, evo prodao se, sad je bot vlasti, svi da ga blokiramo, evo već smo mu skinuli 10.000 followera. Nisu. Ali to kreće, to idemo, jednu reč si rekao protiv nas, ti odmah te uništavamo, ti ne smeš više da postojiš. I sada gde je tu pluralizam i da poštujemo drugačije mišljenje? Ma ne, oni su gori nego vlast. Što se toga tiče, oni su gori nego vlast. Ja sam objavio, ja pravim te ankete s vremena na vreme, i onda sam, na primjer, objavio tu anketu koga trenutno podržavate, tamo je bila vlast, opozicija,
studenti i neutralni. I tu je glasalo, ja mislim, neki 2000 ljudi, što možemo da kažemo da je manje više ok uzorak i vlast i studenti su tu, ne znam, 30%, opozicija, na primjer, 3%, neutralnih je 20%. Znači, oni misle da imaju moć na društvenim mrežama, nemaju. 99% korisnika društvenih mreža ne lajkuje, ne retweetuje, oni samo pročitaju i idu dalje. Informišu se, čitaju Twitter kao novine. Znači, meni najveći broj pregleda na Twitteru imam ujutru. Ljudi uz kafu pročitaju šta sam ja pisao, šta se dešava u državi i idu dalje svojim poslom. Međutim, oni misle da mogu na taj način da nekoga zastraše, da ga gurnu u tu autocenzuru. A mogu reći, kod nekih ljudi to i prolazi. Kod mene ne. Što me više gaze, ja više volim da se zezam na njihov račun i njih se ne plašim. Ali ima ljudi koji kada vide kako ja prođem i ljudi slični meni, oni ne žele tako da prođu i onda se povuku, ne pišu negativne komentare ili ne objavljuju nekakve kritike vezano za njihov rad, ali se prosto izađu iz te priče. I zato oni imaju ovakav veliki pad podrške, a tiho. Nemamo veliku pobunu, nemamo kao ranije onu poziciju što svi pljuvali, nesposobni ste ovako, onako. Ne, zbog tih napada, evo sad baš kako si mi to rekao, pa razmišljam, zbog tih napada brojni ljudi su se povukli, ali tiho. I negde u privatnim prepiskama sa mnom ja sve više dobijam tih poruka da sam sve vreme bio u pravu, da nisu mogli da veruju da to tako može, da će to tako biti i tako dalje, ali dobro na njima je da pljuju, na nama da se ne obaziramo na to i to je to. Da, to gledam, autocenzuru, ime sve više i više potrebna je hrabrost da ljudi napišu ono što misle. Tako je. Da se izlože javnosti, ali koliko puta si ti bio to da razmišljaš da li mi je pametno da ovo napišem u ovom trenutku ili da si imao neke tweetove koji si išao da ih brišeš zato što si promenio mišljenje? Ne, ja kad promenim mišljenje, ja kažem, ljudi, pogrešio sam, mislio sam to i to, sad više to ne mislim. To radi pametan čovjek suočen sa argumentacijom, prosto revidira svoje neke stavove. I ja sam neke svoje stavove revidirao, naročito u načinu borbe protiv ove vlasti. Ja sam mislio da to može tako politika catch all, ajmo svi protiv Vučića, nema veze ko je ko, pa kad to završimo, mi ćemo nekako da se snađemo na vlasti, sada vidim koliko je to sve pogrešno i primitivno, ali nekada se zapitam zašto gubim vreme. Eto, jedino to. Vodim borbu protiv vetrenjača. Ja nisam izgubio ni jednog pratioca od kad su oni počeli da me pljuju i da pozivaju na to, čak sam i dobio 200-300. I čak i broj čitanja mojih tweeteva i to se povećao u odnosu na ranije. Negde kada je bilo ono aktivno jul, kada su bili oni protesti, ja sam išao i po 1 milion pregleda nedeljno. To ranije nisam imao, pre nego što su oni počeli da me napadaju. Tako da ne mogu oni na taj način da izvrše pritisak, ali mogu da gurnu ljudi u autocenzuru. Eto, jedino to. Da se ljudi uplaše i da onda da odluče da ne komentarišu neke stvari koje su loše po tu celu ekipu. Ali koliko je stvari onda licemerno da Vučića optužuju da je autokrata, a oni ne dozvoljavaju ni miligram kritike, a kamoli pljuvanja i vređanja i šta već. Pa kakav, mi nikada nismo imali demokratskiju vlast u istoriji. Nikada. Kakav autokrata? Ti izađeš na društvene mreže, na televiziju i pričaš i pišeš šta god hoćeš. To nikada nije postojalo. Jedino što ih hapsi kad ovi počnu priču treba ubiti, treba obesiti, ne znam ti ni ja što, mislim, to nije normalno. Ali što se tiče kritike prema vlasti, pa lakše je kritikovati vlast nego njih. Lakše je kritikovati vlast nego njih. Bez ikakvih... Više lajkova se dobije. Pa da, to što se, ja sam nekada bio svaki tweet pod 5000 lajkova. Nije 5, ali bilo je po 2. Ali ti bez problema, bez ikakvih, čak i ljudi koji podržavaju SNS, ili ajde da kažemo botovi SNS, oni će da dođu
sa tobom da pokušaju argumentovano da se raspravljaju u komentarima. Pa ti napiše, nije to baš tako, vidiš ovako i tako dalje, dok oni dođu direktno sa uvredama. Znači, tu nema pokušaja da se razgovara ili da oni tebi promene mišljenje, nego direktno uvredu i što veću uvredu smisle, valjda je to zanimljivije. Ali to je, nažalost, na primjer, borba na društvenim mrežama se svela na ruganje ove vlasti. Ja sam više puta to rekao, od ruganja ove vlasti nema ništa, narod voli cirkus da gleda, ali za cirkus ne glasa. Ti ne možeš dobiti poverenje kao neko ko treba da budeš alternativa ovoj vlasti tako što ćeš da im se rugaš. Ja sam im se rugao. Ako im se ko rugao im sam se ja. I vlastima i opoziciji, svima, ali ti nemaš taj autoritet kada treba da predložiš neko rešenje. Prosto nemaš. Nego tebe ljudi čitaju kao nekakav komični profil koji se ruga svima i ti kad kažeš trebalo bi glasati za Žiku Peru, Miku Lazu, oni te ne uzimaju za ozbiljno. Ali to je to. Zato oni i gube. Ali to pljuvanje vlastom mi je interesantno koliko puta sklizne u autošovinizam i pljuvanje celog naroda, a koliko tu u stvari ima i elitizma. Mi smo gospode iz kruga dvojke, mega obrazovani, pismeni, a ova seljana što smrdi ne kupa se i smrdi u našem autobusu kad nam uđe. To mi je nešto što ja primećujem i što mi ide jako na živce. Pa prvenstveno ne postoji mogućnost da pobediš SNS ako ne preuzmeš dobar deo njihovih glasača. Ne postoji mogućnost. A oni za glasače SNS-a pričaju da je stoka koja ide u štalu, da baš kad je bio ovaj protest, oni su sada postavili ogradu i oni kažu, evo, stoka ide u štalu, tako i treba. U obor, da, izvini, u obor. I konstantno vređuju dobar deo našeg naroda. Baš sa tih nekakvih elitističkih visina koje oni misle da zaslužuju. Ja poznajem neki od njih. To su neostvareni potomci komunista koji žive tu gde žive zato što je deda oteo nekome stan i sad oni misle da su zbog toga jako važni. Ali na taj način, ako ti ne izvršiš opštu mobilizaciju i ne prihvatiš, ne pričamo o funkcionerima, nego pričamo o glasačima ili ljudima koji su podržavali i stavove SNS-a, i stavove opozicije, i stavove studenta i onda shvatili u jednom trenutku da su pogrešili i promenili svoje mišljenje. Jedino na taj način ti možeš ozbiljnije da ugroziš vlast. Sve ovo ostalo je samo dodatno kopanje rovova u društvu i mi rezultate tih izbora već znamo. Zato što poneki put razmišljam i čini mi se da njima vlast nije cilj, nego zadržavanje te pogodne pozicije u društvu, gde nas ambasade zove na svoje prijeme i koktele, gde smo mi ta elita i samo pljujemo, najverovatnije da dobijemo neki reket, da nam povećaju neke apanaže državne preko fakulteta gde radimo. Ja ne vidim da oni uopšte žele da preuzmu odgovornost vođenja države, nego samo tako da budu to intelektualci koji pišu kolumne za Vreme i gostuju na N1. Pa mislim da ih ima raznih i to što si ti rekao, ima i ljudi koji misle da bi mogli da rukovode državu. Ja sam dugo bio u državnom aparatu, ja sam bio u gradskoj upravi 8 godina. Ja sam bio i za vreme DS-a i za vreme SNS-a. I nema tog mesta u državnom aparatu koje je, barem u gradu, koje ja nisam barem obišao, da ne kažem, bio unutra, pomagao, radio i tako dalje. To je krvav posao. Težak posao. Ti treba budeš sluga. Budeš sluga naroda. Oni neće da budu sluge. Oni hoće da jednostavno upravo to što si rekao, da ih zovu na koktele, da imaju te novce za koje manje više ne rade i da oni na taj način parazitiraju i onog trenutka kada se ti novci ukinu, tog trenutka nastaje haos. I ja sam počeo da se smejem, jer kada je Selaković došao na mesto ministra, ja sam rekao, neću raditi ništa, ali ima da im ukine pare. I onog trenutka kad je on počeo da seče redom
te fondove za filmove i raznorazne gluposti, da tog trenutka je krenula cela ova priča oko generalštaba i svega ostalo. Mislim, onu komunističku šupu bi trebalo srušiti, pa makar bila livada. Ono je trebalo srušiti pre 20 godina. Ali upravo ta samozvana elita, potomci komunista, oni se bore protiv toga zato što je taj generalštab jedan od simbola komunizma. I oni ga iz tog razloga ne daju. I ako malo bolje pogledaš strukturu tih ljudi koji se bore protiv rušenja generalštaba, tu, uslovno rečeno, četnika nema. To su sve komunisti. I oni bi to ne znam šta da obnavljaju i tako dalje. Mislim, budalaština jedna. To su oni što su izgubili hotel Jugoslavije, sad ovo ne daju ni. Tako, i most. I, znaš, vlast sada radi ono što smo mi tražili da vlast uradi pre dobrih 7-8 godina. Naprimer, ne znam, Savski most. Pričamo da tamo ne može da se prođe, da je to čep dobrih, evo ja da kažem za sebe, dobrih 13-14 godina. Da bi to trebalo srušiti i napraviti normalan most. Prvo, ne možeš da voziš brže od 10 na sat, drugo, usko i tako dalje. I sad oni kažu, ali on hoće da sruši, da bude lepši pogled Beograda na vodi. Pa neka je i to razlog, bar će nešto da naprave. Taj most je trebalo srušiti pre 15 godina, sad će da ga sruše, da naprave veći i lepši, zato da bi ljudi iz Beograda na vodi imali bolji pogled. Ok, meni sve jedno, ja ću tu da prođem brže. Ili, ne znam, hotel Jugoslavije. I za šta god da se oni uhvate da se bore, mi smo nekako govorili o tome pre XY godina da bi sve to trebalo počistiti. Na primjer, ona zgrada pošte tamo, što je to ličilo i tako dalje. Ali ne samo što se tiče arhitekture grada, već vlast radi ono što smo mi tražili od njih pre, kažem, dobrih 7-8 godina, što se tiče kadrova na fakultetima i u tužilaštvu. I sada kad neko kaže zašto nećeš da pružiš podršku, ne znam, Jeleni Kleut ili ne znam kom, ja kažem, pa ja se zalažem 8 godina da se oni izbace sa fakulteta. 8 godina se zalažem za to. Da jednostavno deca nam sa fakulteta izlaze kao autošovinisti, koji samo čekaju da pobegnu iz ove države. I ja sad treba da se borim da ti ljudi ostanu na fakultetima samo zato što su protiv Vučića. Baš me briga što su protiv Vučića. Meni je poražavajuće da Dinko Gruhinić i dalje obitava na fakultetu. Meni je to poražavajuće posle svega što se dogodilo da vlast i dalje nema hrabrosti da ga istara napolje. Ne samo njega, ima tu još 20-30 ljudi. Da nemaju... Da je samo 20. Tamo, mislim, onih isturenih. Da nemaju hrabrosti da ih istaraju napolje. Evo, videli smo šta je juče bilo sa tužiteljkom Saović. Kad smo mi pričali o tome vezano za nju i za uticaj strane ambasade na nju. Kada je Hill došao da brani nju i onu, kako ona sebe naziva, tužiteljka u penziji i tako dalje, zato što su mu uzeli onaj predmet vezano za EPS, kad smo mi pričali da njima nije mesto u tužilaštvu? Koliko ima to? Ima. I ne samo njoj, nego brojnima. I vlast nas je ignorisala. Potpuno ignorisala, misleći da će to moći da hendluje. I da to, pusti ih. I onako oni ne mogu ništa da urade i ne mogu ništa da urade. I sad upravo ti koji ne mogu ništa da urade su zavrteli ovu priču i bacili državu na kolena. 6 meseci oni nisu znali odakle bije. Nešto profesora, malo upišene dečurlije i tužilaštvo. I onda valjda su videli koliko je sve to ranjivo i rešili nešto da rade. I sada isti oni koji su zajedno sa mnom kritikovali Zagorku Dolovac, kako je rak rana tužilaštva. Mi smo u glas to pričali. Ja sam mislio da imamo jedan konsenzus vezano za Zagorku Dolovac. Ja sam mislio da se svi slažemo da nju treba odatle isterati. Sad je vole zato što je protiv Vučića. Sad je Zaga postala heroj i branitelj nezavisnog tužilaštva i nju moramo da podržimo i ne znam ti nije šta. I sada vlast i dalje ne radi ništa povodom nadležnosti države. Znači, i dalje je tužilaštvo nezavisno. Samo su razvlastili Zagorku i to prebacili na Visoki savet tužilaštva
Sad je to drama. Sad je to kuknjava, sad je to zovu ambasade, da Evropska unija utiče, ne znam, uvedu sankcije vlastima. Ništa nije urađeno povodom toga da mi ponovo ovlastimo državu. Mi smo državu razvlastili. Ja sam bio protiv tog referenduma. Ja ne mogu da shvatim ljude koji su bili protiv tog referenduma, a sada su protiv toga da se uvede red u tužilaštvu. Ja ne mogu da shvatim te transformacije. Samo zato što je neko naprasno odlučio da bude protiv Vučića, mi ćemo oprostiti sve ono što su oni uradili proteklih 15 godina i sada ćemo njega napraviti heroje. To je neverovatno. Imamo ih. Šarovića, pa imamo onog pevača, kako god da se zove. Kog, Topalka? Topalka, isto. Sada odjedanput genij od čoveka, najtalentovaniji pevač na svetu. Šarović, genijalan političar, najbolji Ma dobro, duša na svetu. Šarović je čak ni oni ne zarazuju. Pa, ali bilo je samo dovoljno da kaže Vučić je grozan, mene divnog. Ali vidimo da se broj ljudi na protestima smanjuje svakog dana. I da li je onda Vučić u pravu kada kaže da je pobedio obojenu revoluciju? Ili je ona još uvek tinja? Pa ja bih rekao nešto, plaši se završit ću u zatvor. Ali mislim da se obojena revolucija pobedila sama sebe, odnosno odlaskom glavnog organizatora te revolucije, kad je promenjena vlast u Americi. Oni su njega povukli i cijela ta priča obezglavljena. I mi jasno vidimo na koji način su se organizovali protesti i cijela ta priča dok je dotični bio prisutan i koliko se srlja i greši nakon 15. Ti tek sada vidiš koliko je to sve neorganizovano, koliko je to amaterski, klinački i tako dalje. I ja bih pre rekao da se izvukao nego što je pobedio. I da je možda jedan od najvećih razloga zbog čega se izvukao taj što mi nismo prihvatili, pričam sada o tim neutralnima, da rušimo državu da bismo smenili vlast. Koliko god da nam se vlast ne sviđa. Mi smo odbili da to uradimo, zato smo platili cenu debelog vređanja, prozivanja, pokazivanja, ukazivanja. Danas pričaju meni SNS ovako, onako. Mogu misliti šta će se pričati posle ovoga. Uzo pare ovako, onako. Ja vidim, svi vrte neke pare osim mene. Ja ćoravog dinara video nisam, godinu dana to traje. A vidimo sada, na primjer, da jedni od organizatora protesta, evo sad u Valjevu, nađoše neke pare kod njih, pa kaže to za tetku, za ovog, mi smo to skupljali. Ja nisam video apel da se skuplja novac. Obično bude apela. Skupljamo za Žiku, Peru, Miku, Lazu, donacije, dajte svi i tako dalje. Toga nije bilo. I sad odjedanput nađušemo neke koverte s parama i kaže skupljali smo i tako dalje. Mislim, okej. Ali od cijele te priče prosto ne može da bude nešto. To će se završiti kako će se završiti. Ti ljudi koji budu na listi, ako liste bude, da se mi dobro razumemo, ako lista uopšte bude, onog trenutka kad uđe u Skupštinu, oni će se razbiti na nekakve poslaničke klubove, to će pući priča kao što se opozicija svaki put razbije kad ulazi, evo, Srbija protiv nasilja, koliko je trajalo, ja ne znam da su bili 10 dana svi zajedno, razbili su se na 100 tih nekakvih frakcija, tako će i oni, jer vidimo koja se ekipa muva oko njih i to... Pa on je jedan od 5 miliona, više i ne pamtim i kako su se zvali. Tako je. Dobro, ona je sad kod Đilasa. Ona što je skidala patike u studiju, ona je sad kod Đilasa. A bejaše na naslovnim stranama Nina, kako se vedi. Niko se njih više ne seća. Da. Ja se sećam po patikama i to je to. Da, ali spomenuli ste Ameriku i Bajdenovu administraciju. Pojedini imaju mišljenje da se i Rusija s vremena na vreme meša u ove blokade i podržava studente u blokadi. Evropsku uniju, pojedine u stvari zemlje Evropske unije. Sada, taj uticaj s polja je u Srbiji konstantno vidljiv i osjeća se. Kako mi da se otarasimo toga? Pa za taj uticaj s polja je isključivo vlast kriva.
Isključivo vlast. Jer to se lako reši. Ti da uvedeš zakon o stranim agentima, doneseš odredbu da ljudi koji rade na državnim pozicijama nemaju pravo da se viđaju sa stranim zvaničnicima. Ima 5 ljudi u državi koji treba da odu u stranu ambasadu. 5. Kad dođe 4. jul, čekaš 4 sata. To svi u američkoj ambasadi. Svi. Od vlasti, opozicije, nevladinih organizacija, oni se svi tamo sjate i druže se i tako dalje. To ne bi smelo da se dešava. To je poraz za našu državu. Znači, državni službenici nemaju šta da razgovaraju sa stranim zvaničnicima. Onog trenutka kada se ostvari kontakt, oni to ne prijavljuju i više nisu državni službenici, a onda da se dalje zaključi da li je tu bio pokušaj nekakvog uticaja na njih ili nije i možda imali da se završi u zatvoru i da se donese zakon o stranim agentima, da kada neko ko dobija novac za svoje političko delovanje i izađe na televiziju nešto da kaže, mora da piše Vukša Dragović, strani agent Amerike. Ili Vukša Dragović, strani agent Rusije, Kine, Japana, Amerikanaca, zemaljaca, nije bitno. I onda da mi znamo da ta osoba koja to priča, da je strani agent. I da to što on govori uzimamo sa rezervom zato što to priča strani agent. Ali ja bi se složio s tim, zato što kad imaš neku seriju, doli ti napišu, u seriji ima proizvoda koji je product placement, u emisiji biće product placement. Prodaje se, tako je. Tako i ti kad dođeš pričaš, ali ovog čiku plaća taj da ovo priča. Tako je. I da mi znamo zbog čega on to priča. Da li on to veruje, da li je došao do nekih spoznaja ili je dobio pare za to što priča. Ali koliko sad je to uopšte moguće, zato što nama ekonomija i život zavisi od velikih sila, koliko se sada smemo zamerati tim istim silama? Pa ja razumem balansiranje vlasti. Znači, razumem da mi ekonomski zavisimo od Evropske unije. Ne toliko da mi zarađujemo neki veliki novac, koliko da mi preživljavamo. Zato što od svih tih silnih milijardi koje mi izvozimo za Evropsku uniju, zapravo njihove firme izvoze same sebi. Naši privrednici izvoze nekih 2,5 milijarde eura u Evropsku uniju i to je to. Sve ostalo evropske firme izvoze same sebi. Međutim, mi smo doneli odluku da našu nezaposlenost rešavamo stranim firmama, mahom iz Evropske unije. I mi smo nezaposlenost smanjili sa 29-30 na 9. Ljudi su dobili platu i to je u redu, ali mi smo sebe postavili u jedan podčinjeni položaj i mi više nemamo tu nezavisnost ekonomsku. Onog trenutka kada bi neka od zemalja Evropske unije odlučila da nam uništi ekonomiju, mogla bi maltene preko noći. I ja razumem da se o tome vodi računa. Ali isto tako razumem da od našeg evropskog puta nema ništa. Poglavlje 35 kaže da mi moramo da priznamo Kosovo. Mislim, možemo mi to da nazovemo normalizacijom, sveobuhvatnom ili kako god već, ali od tog priznanja nema ništa. Prema tome, od našeg evropskog puta nema ništa. I mi smo sada u tim nekim predpristupnim pregovorima gde mi uzimamo neke pare. I to je u redu. Neka budemo u toj poziciji da uzimamo šta možemo da uzmemo, koliko god može to da održi. Ali mi moramo da se pripremamo da ćemo u jednom trenutku ostati bez toga. I što se tiče politike, i što se tiče ekonomije. Najviše što ja zameram u ovoj vlasti jeste što je ostavila stvari nerešene. Jer Vučić je sada lako da se on bori protiv tužilaštva. On ima apsolutnu većinu u Skupštini i neprekosnoveni autoritet. On može bilo kojoj instituciji da naredi da uradi bilo šta. On je doneo Mrdićeve zakone preko noći i razvlastio Zagorku Dolovac. Šta bi se desilo da je koalicija bila šarena, bez jasne većine? A u toj koaliciji nekakav Pavle Grbović, ZLF, oni i ostali što ne izbijaju iz američkih ambasada. Da li bi mogli da razvlastimo Zagorku Dolovac? Ko bi je razvlastio? Da je šarena bila koalicija, ta vlast bi pala. Jer ona bi pokrenula neke krivične prijave, izmislila bi ako treba. I naš narod, čim bi pokrenuta krivična prijava, tu mora bude nešto. Znači, ako je 115 miliona si optužen, sigurno si krao. Sad ćemo da ustanovimo koliko si krao. Tako naš narod razmišlja. I
da nema jasne većine u Skupštini, da nema autoriteta kakav Vučić ima, da li bi neko drugi mogao da se izbori sa ovim tužilaštvom sada? I što je najgore, ništa nisu radili. Samo su pomerili težište moći sa Zagorke na Visoki savet tužilaštva, gde zapravo trenutno niko nema većinu, ali to može da se hendluje zato što on ima dobar deo. Znači, naša Skupština bira 4 tužioca i mi imamo ministra. To je 5 od 11. Možda ćemo kojeg Zagorkinog da iščupamo, to je 6 od 11, tu ne može Zagorka ništa da uradi. Ali mi nismo ništa uradili za državu. Jer šta ćemo sutra kad se smeni vlast, a situacija ostane ovakva kakva jeste? Ko će onda da kontroliše tužilaštvo? Znači, i to je nešto o čemu ova vlast mora da razmišlja. Jer oni neće biti doveka na vlasti. U krajnjem slučaju ostarit će pa će umreti. Šta će ostaviti ljudima koji će to naslediti? U kakvom stanju će ostaviti državu? Znači, moje mišljenje, ja bi išao tu potpuno radikalno. Sve tužioce u Visokom savetu tužilaštva bira Skupština, tačka. I razrešuje ih ako ne rade dobro svoj posao. Jer država mora da kontroliše tužilaštvo, ne sudstvo. Tužilaštvo može da radi šta god hoće. Oni mogu sad mene da optuže da sam trgovac drogom i tako dalje. Ja dođem u sud i kažem nema nikakvih dokaza, sud mora mene da oslobodi. Sud je nezavisan, ali tužilaštvo ne može da bude nezavisno. Ali država od straha od Evropske unije tu nešto cinculira, pokušava nekako da ih razvlasti na foru, na brzaka, ovi tamo se bave Grenlandom i Ukrajinom, pa neće mnogo tu da se bave i on je svoj problem rešio trenutno, ali nije rešio državni problem. I onog trenutka kada on siđe s vlasti će nastane haos u državi. Bukvalno haos. I to nije samo problem sa tužilaštvom. Mi imamo gomilu takvih institucija. Gomilu takvih institucija da nekakve nevladine organizacije, odbori, sektori, ne znam ti ni ja šta, vedre i oblače, gde su moćniji od ministra. Evo gde smo mi došli da ne postoji institucija u ovoj državi koja može da smeni Zagorku Dolovac. Ne može Skupština da je smeni. Skupština može da sruši vladu, može da izglasa nepoverenje, a ne može smeni tužioca. Nego mi sada treba da podnesemo disciplinsku prijavu protiv Zagorke Dolovac, da pošaljemo Visoki savet tužilaštva, na kojoj ona odlučuje o svojoj disciplinskoj prijavi. I gde niko sada nema većinu. Mi ne možemo da srušimo Zagorku Dolovac. A gledaj, svi smo valjda ustanovili da je jako loš kadar. Ona žena ide od ambasade do ambasade, od Engleske do Nemačke, do ovamo, mislim, katastrofa je. I mi ne možemo nju da smenimo. To mora da se promeni. To možemo mi da strahujemo od Evropske unije koliko god želimo. To mora da se promeni. Jer ako država ne kontroliše institucije, kontrolišu ih oni. A mi smo videli da do našeg evropskog puta nema ništa. Prema tome mi moramo da se pripremamo za to. Jer ne smemo da dozvolimo da se ovako nešto dešava. Ne smemo da dozvolimo da se ovako nešto dešava na fakultetima. Koja bre autonomija? Oni se ponašaju kao da su fakulteti strane ambasade, pa može se šiba s policijom, pa pobegne na fakultet da policija ne sme da uđe unutra. Oni se tako ponašaju, oni tako zamišljaju autonomiju fakulteta. Ne u naučno-nastavnom programu i istraživačkom radu i ne znam ti nija šta, nego da policija kaže ne sme da uđe na fakultet. I onda kad je dekan pozvao policiju, jer su oni opet, evo, posle godinu dana, koliko su bezdeni, posle godinu dana su oni odlučili da opet vuku dušeke po fakultetu i da tamo pumpaju i ne znam ti ni ja šta rade, došla policija pa izbacivali sve robe. I oni sada ne znaju... I opet su hukali da je to rušenje autonomije. Tako je. Iako je dekan pozvao. Tako je, to je rušenje autonomije, ne znam. Oni bukvalno autonomije fakulteta zamišljaju kao stranu ambasadu. Tako iz onih američkih filmova, znaš, kad Amerikanac ubije nekog tamo zlog tipa i onda beži ka američkoj ambasadi pa preko krovova, pa vidi, znaš, onu zastavu američku još malo da ga ne ubiju i onda kad uspe da uđe, onda je na svijet. Tako oni zamišljaju. I da svi imaju studentski imunitet kao diplomat. Tako je. To isto razmišljam, pošto imamo te obstrukcije s polja, mnogo veće su obstrukcije iznutra, baš to na urušavanju države i ekonomije, a sada uprkos tome imamo neke super rezultate koji bi bili 10 puta bolji da nije bilo obstrukcije s polja iznutra. I sad na osnovu toga, da li uopšte SRS ima u skoroj budućnosti bilo kakvu alternativu? Pa mi trenutno nemamo ko da preuzme rukovođenje država. Zato će oni da pobedi.
jer se nije formirala nekakva nova struktura, ekipa, kako god mi to da zovemo, koja je sposobna da preuzme rukovodjenje državom. Mi to nemamo i zato će on sad i pobediti na izborima. Ali te obstrukcije iznutra su problematične, ne ove s polja. Ti ove s polja vidiš i na njih računaš, ove iznutra su problem. I to je nešto čime se naša država ne bavi. Zato što ne shvataju opasnost svega toga. Kada je ova tužiteljka Saović trebala da bude uklonjena? Kada? Evo, pogledaj šta ona sada radi. Ona sada objašnjava, kako je rekla ona i njena koleginica nagovaraju policajce da oni odustanu od prijava protiv... Smaraju ih da njim odustanu. Tako je. Da, o tome mi pričamo. Pa ona, ne znam, ne sme javno, ali u 4 oka ona objašnjava kako izigrati sistem i sudije sada dele međusobno načine da oslobode blokadere koji su blokirali ulici, tako da to nije normalno. Ti moraš da platiš svoj politički aktivizam. Znači, odeš, blokiraš ulicu, spremiš 2.500 dinara u džep i kažeš to košta 5.000 dinara, ja ću platiti u roku od 8 dana, oni te kazne, ti kažeš kaznili me, platiš i ideš dalje. Znači, ali država mora da funkcioniše. Ne smeš da ugrožavaš državni aparat. A oni upravo to rade. Ne samo oni. Ne samo tužilaštvo. Pogledaj glumci šta rade. Mislim, ja imam veliko poštovanje prema određenim glumcima. Veliko poštovanje. I smatram ih intelektualcima i tako dalje. Ali većina tih glumaca ostalih su moderne dvorske lude koje su dovedene da zabavljaju narod. To im je posao. Da animiraš narod. I sada ti odlučio si da se zaposliš u Narodnom pozorištu, da dobiješ platu, jel tako? Jer ako živiš kao freelancer od filma do filma, tu nekad ima para, nekad, boga mi, i nema. I sada ti kažeš idem ja po državnu platicu, a onda taj posao zloupotrebljavaš i praviš predstavu u predstavi, tamo dižeš nekakve indekse, pa onda drvlje i kamenje na čoveka koji je odbio da učestvuje u tome. On je došao čovjek, odradio svoj posao za koji je plaćen. A oni zloupotrebljavaju taj posao i prave te predstave u predstavi, ne znam ti ni ja šta rade, posle toga blokiraju isto to Narodno pozorište, oni hoće glume, neće glume i tako dalje. To mora da se zaustavi. Znači, kontrola države nad institucijama mora da se povrati. Što više demokratije, to više stranci vladaju. Svaka institucija u kojoj država nema apsolutnu kontrolu, vladaju stranci. Zato što će oni uvek naći načina da poguraju svoje kadrove. Zagorka Dolovac je postavljena na mesto vrhovnog tužilaštva, nije prolazila bezbednosnu proveru. O čemu mi pričamo dalje? O čemu mi dalje pričamo? Prema tome, država mora da počne da radi svoj posao, da kontroliše institucije i da vrati red i mir. Da bismo mi mogli da se bavimo politikom, idejama, a ne da se bavimo time da li ćemo da slomimo, da srušimo, da blokiramo, da ne znam ti nešto. Mislim, i to u početku što su radili, iako sam ja bio protiv toga, jer znao sam ja čija je to ideja, to su organizovali Pogačar, onaj Sviće i sve one ostale nevladine organizacije i meni se već gadilo odmah na samom startu, ona ručica Soroševa, ona crvena i tako da je to sve njihovo maslo. I meni su te blokade od početka smetale i kada smo pričali, ja sam u nekom neformalnom razgovoru rekao, gledaj, ne volim ja te blokade, ali u suštini radite šta hoćete, privucite malo pažnje da biste mogli da kažete ono što imate. Jer zapravo protest tome i služi. Negde staneš, nešto blokiraš, onda ljudi gledaju zašto je ovo blokirao, šta on traži, i onda ti dođeš i kažeš šta ti tražiš i zašto si blokirao i onda ljudi kažu ja se slažem s tobom, evo ja ću da dođem da ti se pridružim na toj blokadi i mi ćemo da zahtevamo da vlast ispuni taj zahtev ili da povuče neku odluku ili kako god već, ali možda to traje 1,5 dana. Ti si rekao šta si imao i to ne jednom, nego 1000 puta. Ne možeš više to da blokiraš. Sad je vreme da uđeš u politiku, praviš odbore, da profilišeš neke ljude. Oni 1 dana nisu uspeli da jednog jedinog čoveka iznedre. Nijednog. Nijednog jedinog. Sve ovo što mi sada vidimo, što oni nama poturaju, Jovo Bakić, Milolom, paradvokat Ninić, Žaklina, ne znam ti, mi to gledamo već 12 godina.
Mi smo imali tu ponudu. Mi da smo to želeli, to bi već bilo na vlasti. Znači, mi smo tu ponudu imali i odbili je. I sada neko nama preko studentske liste gura te iste ljude koje mi nismo prihvatili u početku. Jovo Bakić koliko puta pravio stranku? 2 puta. Nije uspelo. Milo Lompar pravio stranku, nije uspelo. Bio ovamo, bio namo, nije uspelo. Znači, sada ti, te iste ljude koji su pokušavali, nisu uspeli, recikliraš kroz studentski pokret. A to bi trebalo da budu neki novi ljudi. Neki ljudi ostvareni u svojim karijerama, neiskaljani. Bez putera na glavi. Znaš, ali ti guraš neke ljude, evo sada, evo ti Jovo Bakić, profesor na fakultetu. Čovjek koji priča da će nekoga da juri po ulici, da će nekoga da baca u Dunav i ne znam ti ni ja šta. I on je dalje profesor na fakultetu. Dakle, po mom mišljenju, to je za krivičnu odgovornost. Ali ja nisam pravnik, pa je moje mišljenje nevažno. A takvom čovjeku više nije mesto na fakultetu. Šta će on toj deci da kaže kada on se pozicija autoriteta počne da im predaje? Šta će da im kaže? Budite uzorni građani, poštujte zakon. Ne. Će kaže, pravite lom, pravite krš, ne slušajte nikog i tako dalje. Oni iz ličnih frustracije će početi da uništavaju to omladinu. I njih se moramo otarasiti. A o njemu, ako se bavi politikom, ima političkih partija, nek se učlani ili neka napravi svoju i to je to. Ali ne može više da radi za državu. Ne može sa pozicije autoriteta da instruiše decu. Tu je problem. Pa vidjet ćemo, da, ovo je izborna godina, kako će proći, da li ćete biti u pravu da će ih Vučić pobediti, vidjet ćemo. Ali u svakom slučaju, hvala na izdvojenom vremenu što ste bili moj gost. Ostajete na strani naroda. Na strani naroda uvek. Hvala gledalcima što su ostali do kraja emisije.